Generalno snimanje albuma je jako dobro dokumentovano u, u studio reporterima, znači taj tehnički deo možete tamo videti i ovde se nećemo puno zadržavati na tome, ali ima jedna druga strana snimanja koja nikad nije ispričana i možda ovakav format zapravo to trpi i možda je upravo i to i poželjno. Mi smo ušli i jako brzo snimili Džuletov komplet bubanj što se tiče onih osnovnih komponenti, na snimavanje i one perkusije su išle posle, i moju ritam gitaru. I prosto bila jedna poletna atmosfera, jako smo svi bili ushićeni, ceo bend, Luka, da učestvujemo u tako jednom projektu koji je stvarno bio ambiciozniji nego dosta toga sa čime smo svi mi bili u kontaktu pre toga. Međutim, došao je red na snimanje Smrdinih ritam gitara. Smrda je čovek koji je u tom trenutku, ja mislim, 7 godina u bendu. Znači, on je čovek koji je posle mene u datom trenutku najduže u bendu. Čovek koji je apsolutno svoj deo posla obavljao kako treba i bez ikakvih zamerki sa strane bilo koga. Ali to snimanje je počelo i prvih 5-6 pesama je išlo vrlo glat. Međutim, negde oko 7. pesme, kada je već prekasno da ti ono kažeš, ej, ajde, ono kao da odustanemo od snimanja, jer kao preduboko smo, već je cim ono, odložiti snimanje pa snimati ponovo sve iz početka, nego da se tu završi kako će se završiti, a i pre svega nismo bili sigurni kako će se to odvijeti do kraja, ali on je došao u jednom vrlo nepripremljenom stanju za snimanje. Znači, to jeste jedan nivo svirke koji jeste apsolutno prihvatljiv za uživo, pogotovo za klubske svirke, jer kao u klubu je apsolutno sve podređeno, osim ako sviraš sam neki deo ili je solo u pitanju ili šta već, ali je apsolutno sve podređeno kontaktu s publikom. Ali to nije neki nivo svirke koji se očekuje na samom snimanju. I ajde, mi smo mislili, možda nije dan, možda je, eto, ta pesma problem. Međutim, to se desilo i naredno, i naredno, i naredno, i to snimanje se oteglo na 25 dana. To je nešto na što mi apsolutno nismo bili pripremljeni. Prvo, jer je u pitanju čovek od poverenja. Drugo, jer kao mnogo se vežbalo pre toga. Međutim, ključna stvar je tu što je on prešao sa, ajde da kažem, stratolike gitare, znači sa Ibaneza na Kellya. Doduše, nije Jackson, nego je radio Ren Custom, koji je radio i Jeff Waters i tako dalje, raznorazne neke izvođače, i na toj gitari ruka dosta drugačije naleže, znači nije ona kao standardna strat pozicija, nego ima više taj neki ugao. On se prosto nije dovoljno u igru s tom gitarom, snimanje se rasteglo i mi smo bili jako, jako razočarani time, ali obzirom da je čovjek od poverenja i apsolutno jedan od kamena temeljaca Centuriona, mi smo rekli, znaš kao, brate, kao ovo stvarno nije bilo na nivou, pokrićemo to, ispeglaćemo ono, u odnosu na Luku, jer kao i te kako nam je bitno da sa čovekom koji je abnormalno zaslužan za to što taj album zvuči kako zvuči, vrlo nam je bitno da sa njima imamo neku higijenu odnosa i da to bude sve kako treba. Međutim, ja sam predložio da snimanje clean deonica bude nešto da će se to ispeglati. Međutim, on je došao na snimanje klinova opet nepripremljen. I ja sam prosto shvatio u tom trenutku da on vrlo verovatno možda nema srca da prekine nešto što ga u tom trenutku prosto više nije zanimalo. To je potpuno normalno i ljudski, ali ono što je, mislim, aj kao mogu da kažem, meni neprihvatljivo, ali rekao bi zdravorazumski neprihvatljivo, jeste da se bend dovodi pred svršen čin. I to u studiju pred čovekom koji treba da vas snima. I sad, u tom trenutku ja shvatam da je to i, nažalost, mi smo odlučili da je vreme da on više ne bude u bendu. Mi smo nastavili dalje snimanje i baš u tom trenutku kada mi treba da finaliziramo clean deonice, Šomi počinje da ima ozbiljne probleme s glasom. Dobija polip na glasu.
I svako ko ima taj problem, a bavi se pevanjem, zna da je zakazivanje pregleda kod fonijatra nešto na što se čeka nenormalno dugo. Jednostavno počinje sve da izmiče kontroli. I nikad neće zaboraviti, bili smo kod Mite na rođendanu u skate parku, sedeli smo Šom i ja i Tomas iz Quasarborna, nekada Space Eatera, Melting Pointa, Atomic Shadows i tako dalje. Naš, pre svega moj veliki prijatelj, onda i veliki prijatelj benda. I sećam se da me on pitao, prosto meni Šom je pitao, kako napreduje snimanje, onako, nešto ste tamo duže nego što je planirano. I ja sam briznuo u plaću, zato što je mene to sve strašno pogađalo, jer prosto moja uloga je takva da ja hteo ili ne, to sve ide preko mojih leđa, a ja u tom trenutku sam se trudio da to hendlujem najbolje što sam mogao, ali ni ja nisam bio dorastao tom zadatku u tom trenutku. Ono što je definitivno obeležilo 2015. godinu, a i početak 2016. i kasnije godine, jeste pa to da sam se nekako u 2015. preforsirao u suštini. U 2015. sam prihvatao skoro svaki poziv za svirku. Da li je to tribute, da li sam pevao u Iron Maiden tributu, Black Sabbath tributu, gostovao sam u Aphelionu stalno, gostovao sam na najlepšitim svirkama i generalno kao imao sam svirku i nastup pa minimum 2-3 puta mesečno, pored svih obaveza i pored svih stvari koje sam radio za Centurion, što je suštinski dovelo do toga da sam preforsirao svoj glas i da sam se na kraju povredio u suštini. E sad, problem je što ja to nisam primetio kada je trebalo, odnosno na vreme. Ja sam samo primetio da ja imam malo problema u smislu da mnogo lakše gubim glas na svirkama i da mi je mnogo teže da se oporavim posle svirki. Ali sam jednostavno nastavio kao sivonja da radim, odnosno smatrao sam da je to samo nešto što će se vežbom srediti, tako da sam nastavio i da vežbam u istom intenzitetu kao što sam radio do sada. Što se ispostavilo kao ono kobna greška. Na kraju, u suštini, najbolji lek kada se nešto desi kao što je povreda glasnih žica, odnosno polip, odnosno nešto tako, jeste u suštini da se prestane sa pevanjem u jednom trenutku i da se samo ćuti sledećih par meseci. I to je ono što je meni najteže palo u tom trenutku i nisam teo da se suočim s tim. I onda što se ono desilo jeste da sam na kraju otišao kod fonijatra, zato što sam shvatio da je ipak ozbiljno i da ipak moram to da ispitam. I ono što mi je rečeno jeste da ja moram da otkažem sve svirke koje su u sledećem periodu i da moram da vežbam, da radim određene vežbe, dobio sam određenu terapiju i da ne smem da pevam u naredna tri meseca i da treba da se generalno štedim dok mi se glasne žice ne oporave. I to je nešto što je meni dosta teško palo, jer do tog trenutka nekako bio sam konstantno na rastućem putu, odnosno konstantno mi se glas samo poboljšavao, odnosno nikad nisam imao taj moment da dostignem svoj vrhunac i da dostignem svoj plafon. I nekako i psihološki sve sam teško podneo činjenicu da sad moram da napravim neku pauzu, da moram drugačije da gledam na svoj glas i sve te stvari. I to je naravno uticalo kasnije, mislim u tom trenutku smo mi kretali da snimamo i album i sve te stvari i nekako se uvek se pričalo, uvek sam smatrao da će se to dovesti do svog potpunog reda dok ja ne budem došao na scenu, dok ja ne budem došao do tog mikrofona, odnosno do tog snimanja albuma. Najveći problem oporavka jeste što ja na vreme nisam samo stao i prekinuo. I tek u poslednje dve godine ja sam krenuo da se vraćam u suštini u neku svoju formu koju radim i to je ono što mi je sad primarni prioritet i prošlih par svirki, jeste to potpuno vraćanje u formu iz nekog onog stanja pa bolesti, nekog stanja toga te nemoći da se vratim u stanje u koje sam bio pre, a čak i da prestignem, što u ovom trenutku mislim da je jako moguće, odnosno jako sam pozitivan povodom svih stvari koje su vezane za moj glas. Ali da, to jeste bio jedan od teških perioda i za mene, a i za bend, samo kao takav. Umeđu vremenu ja znam i vrlo sam svestan činjenice da nama treba novi gitarista i ja uopšte nisam puno razmišljao. Imao sam neki spisak ljudi koje bih voleo u toj nekoj konfiguraciji. Međutim, imao sam apsolutni prvi pik pri kojim sam stajao 100% i dan danas, hvala Bogu, stojim, a to je Stefan Tomić, ili ti affectionately known as ST, koji je, hvala Bogu, i dan danas gitarista našeg benda.
Mi smo se čuli, ja sam mu rekao da ću doći kod njega, ja sam mu napravio jedan, mislio sam kratak, ali se ispostavilo oduži uvod o priči koja nas je zadesila i pitao sam ga da da bude u bendu. On je naravno to prihvatio, ja znam, on je pre toga sa Emilom iz Prizonera, Sigma Epsilona i željno iščekivanog trenutno njegovog solo projekta, oni su, ja mislim, obrađivali, Virtualno ognjište, Tragediju ili kako već, i znao sam da je poštovalac i ljubitelj našeg rada, a i pored svega toga sam znao da je odličan gitarista, odličan muzičar i jedna apsolutna kompletna ličnost, da čovjek poželi da ga ima u bendu, jer je čovjek koji vlada raznoraznim vidovima umetnosti, tehnologijama i tako dalje. I on manje više, ne manje više, apsolutno preuzima makar taj izvršni deo tih vizualnih stvari koje bend izbacuje od trenutka njegovog ulaska u bend, izuzev naravno omota za album koji je radio Bogdan Amičić. Mi smo se apsolutno složili da je to, našli smo se, popričali oko neke metode rada i nekako se činilo da će tu sve ići kako treba. Međutim, to snimanje je nastavilo da predstavlja ogroman izazov za sve nas. Ja se sećam da je ono, kad mi deda kaže, vaša generacija nije išla u vojsku, bla, bla, mislim da imam odgovor na to. Možda nisam išao u vojsku, ali sam snimao Centurion album. I to možda zvuči glupo, ali nekako nije ovo ni vreme ni mesto da ja ulazim preterano u detalje, ali je bilo jako, jako puno iskušenja. Glavna stvar koja se desila u tom narednom periodu, znači 2016. godine, gde mi nismo imali zapravo ni jedan nastup, jeste činjenica da sve to što se nama dešavalo oko nas počinje da utiče na dešavanja unutar benda. Znači mi smo prosto pounutrili te neke probleme i cijeloj toj situaciji kada se naruše malo i odnosi unutar benda, tu nastaje jedan opšti kolaps iz kojeg je bilo strašno teško izaći, a kamoli paralelno snimati album kakav je naš. I to kad kažem kakav je naš, ne mislim u nekom nadobudnom smislu, u smislu kvaliteta, nego govorim u smislu koliko je te album dugačak i koliko su zapravo ti aranžmani i ta neka nasnimavanja ambiciozno zamišljeni. U cijelom tom procesu mi odlučujemo da Stefan Dragović isto više nije za bend. Naš apsolutno drag prijatelj i čovek koji je bio deo jednog od najlepših perioda u našem bendu, s kojim smo i dan danas jako dobri, ali prosto za taj neki poslovni deo mi smo smatrali da on više nije spreman i razišli smo se s njim. I to se desilo jako čudno, zato što smo mi planirali te 2016. svirku u Dangubi, čak smo i objavili, ali je Danguba zatvorena. I Danguba je zatvorena i umalo posle toga mi smo odlučili da Stefan više nije u bendu. I razišli se s njim krajnje mirodopski. Dakle, 2016. se mi nalazimo u jako nezavidnom položaju gde imamo STA kao novog člana, ali s druge strane nemamo basistu. Međuljudski odnosi u bendu prolazi jedan jako turbulentan period. Na sve to usredimo snimanja, a Šomi ima ogroman problem sa glasom, taj pregled kod fonijatra ne može da se zakaže. Ono, to je kao onaj koji ima dermatološki probleme, kao da zakazujete kod doktor Šera pregled. Znači, to je ono, čeka se, ne znam, po pola godine. Na sve to njemu kreće jako ozbiljno njegova, ajde da kažem, debaterska karijera za koju on čovjek apsolutno rođen i stvoren, i nešto za što smo mi imali i dan danas imamo razumevanja, ali je to nešto što opet podrazumeva korišćenje njegovog govornog aparata i nešto što prosto troši glas. I to je bilo jako, jako nezgodno. Na sve to dolaze pitanja,
prolazi 2016. godina, ljudi stavljaju ono jak pritisak na nas što ono da završimo album, što s jedne strane jako govori o tome koliko ljudi vole i koliko su strastveni po pitanju rada našeg benda, ali s druge strane nekako meni barem lično, pošto prosto mi je takva uloga u bendu da ovaj svašta tu ide preko mene, jako mi je teško padalo, ali nekako valjda sam uvek i smo uvek verovali toliko u taj materijal da je nekako nije bilo izbora, to mora da se završi i kao ne samo zarad završavanja materijala za prvi album, nego zarad završavanja jedne, ajde da kažemo, rečenice koje smo započeli da bismo počeli rad na novom materijalu koji je zapravo tad već u velikoj trajao, traje i dan danas, što je, ajde da kažem, mali hint. 2014. odnosno kraj 2014. je takođe period kada sam ja krenuo da se bavim debatom. Ove, što je suštinski krenulo kao neki hobi iz toga da su mene ljudi generalno pričali da bih ja bio dobar u tome, ja volim da se raspravljam, volim da se svađam, ponekad sam tvrdoglav u tome. Ove, i u suštini ja su bili u pravu. Tako da sam tada krenuo kao nekako vrlo amaterski i opušteno. Ali je to brzo prelazilo u nešto u čemu sam ja postao dosta dobar. Ono što je interesantno jeste, takođe vezano za pevanje, jeste da je to još nešto što mi je kritikovao, kako se zove, fonijatar u trenutku kada sam išao na taj pregled. Odnosno, ono što je mi rečeno jeste da ne samo ja da ne znam dovoljno dobro da štedim svoj glas što se tiče pevanja, nego takođe ne znam da pričam, odnosno da treba da naučim ponovo da govorim, što mi je u tom trenutku bilo nekako otkrovenje, kako ti kao zaboraviš, kako ti ne znaš dovoljno dobro da govoriš. Ali u suštini tim vežbama sam i to u suštini doveo do reda, tako da ono kao i sam manje gubio glas što se tiče same priče. Pa vrlo brzo sam krenuo da ostvarujem određene uspehe koji su veliki, odnosno osvajanje svetskog prvenstva, nemam pojma, u Holandiji, koja je ono kao dovela neku medijsku pažnju ka tome. Pa i ono, dosta sam proputovao, ono kao, zvali su me na razne međunarodne turnire, odnosno putovao sam na najrazličitije međunarodne turnire u Južnoj Africi, u Meksiku, u Kini, takvim stvarima, i to je nešto što je debata, kako se zove, meni jako ono, dobro donela. I to jeste u neku meru usporilo stvari koje smo mi radili, odnosno snimanje albuma, jako je teško biti uklopiti kao moj raspored i raspored, kako se zove, drugih članova benda za snimanje, za svirke, za sve te stvari, što jeste na neku ruku imalo neku negativnu posljedicu. Ali ono što je na kraju fino i dobro bilo jeste ta ono kao kulminacija koja se zapravo desila ove godine, jeste taj moment ono kao mog osvajanja turnira na Oxfordu, koji je nekako istorijski uspeh, kao prvi čovjek koji nije s engleskog govornog područja i koji uspio da osvoji taj turnir. Cambridge, ono kao svetsko prvenstvo na Tajlandu, koje u suštini je ono kao krunisano tim nekim ono dobijanjem ordena od predsednika države, što je ono kao super stvar. Mislim, ono što je interesantno takođe za debatu jeste da dosta ljudi iz najrazličitijih krajeva sveta je ono, zbog moje debatne karijere takođe krenula prati Centurion. Tako da ono kao najinteresantnija stvar posle finala na Tajlandu. Ja i Janko smo izašli malo da se izduvamo, da se opustimo napolje, i prišli su nam dva debatera iz Japana i onako kao čestitali su nam, pričali su nam kako smo bili dobri u finalu, i onda je jedan od njih izvadio svoj telefon i kao pokazao mi i kako kao ima ceo album Centuriona na telefonu i kako sluša i kako mu je odlično. Ja i bukvalno sam bio odušenjen, baš mi je bilo to simpatično kako on ima to. I generalno dosta ljudi kao koje sam upoznao u debati kao su se zainteresovali za tu kao neku drugu stranu koju ja radim. Ono kao često ljudima je interesantno taj moment da se bavim debatom kao na nekom ozbiljnom nivou, ali takođe imam i band, odnosno pevam, što značilo da kao dosta ljudi je, kao nemam pojma, kad sam bio u Hong Kongu, jedna devojka s kojima sam, koja je trenirala sa mnom kao decu, ona takođe, kako se zove, sluša Centurion, i tražila mi, nemam pojma, da joj prevodim pesme, kao da zato što samo može u Google Translate-u da ih prevodi, kao, i dosta ljudi iz nadličitih krajeva sveta su mi jednostavno kao prilazili i sa te neke druge strane na turnirima da mi kažu kako su odslušali album, odslušali pesmu, što je meni u suštini baš cool i ono simpatično. 2016. eto, takva kakva je, prolazi bez jednog nastupa, ali eto, da ne bi bilo baš sve tako crno te godine, mi smo konačno našli našeg novog basistu, bio je u pitanju to Sava Živanović, za koga ja znam da je stvarno jedan od
tehnički najatraktivnijih basista, makar u ovom nekom našem okruženju. Imao sam ga na umu i pao mi je na pamet, ali nekako kad pričao sam sa Bojanom Kočkom i on je bio u fazonu, jebate, kao što ne isti imaš njega, kao on je ovaj, i mlad i jako dobro svira, entuzijastičan i tako dalje. Ja sam ga pozvao, mi smo se čuli preko telefona, odradili smo probu, prethodno smo ovaj, razmenili neke tablature i to je stvarno delovalo kao nešto što, što je, je rešenje. Jer on je stvarno, ako poredimo sve basiste koji su svirali u bendu do tada, on je nekako, ako je Stefan Dragović onako stamen i ultra stabilan, ubedljivo najstabilniji ovaj, basista u smislu tom kao loku koji se dešava u toj interakciji sa, sa Đuletom, to jest sa bubnjem, ovaj, Sava je jedan daleko atraktivniji svirač, manje stabilan i manje stamen nego Dragović, ali jako atraktivan sa širokim arsenalom tehnika koje zna da koristi i to vrlo ukusno. I mi smo tu krenuli probe i nedugo zatim je Glenn Freaker sa ovog SMG Spectre Sound, valjda Media Group, jebem li ga kako li se već zove, YouTube kanal, objavio kao takmičenje da ljudi pošalju snimak neke kao glupe pesme u nekom kao metal maniru. I ja strašno volevši Beatles-e celog života i jako volevši I'm the Walrus, koji ima taj kao idiotski tekst koji meni zapravo ima neki jako zanimljiv onako arci ovaj, obrt u interakciji sa, sa muzikom. Prosto sam bio fazon, evo te, bilo bi jako zanimljivo ono, kao da uradimo tako nešto, jer na neki način dobili bismo izloženost putem njegovog kanala, a s druge strane ne bismo ono radili nešto onako eto čisto da, da bivamo primećeni, nego bismo radili nešto što zapravo gotivimo. I sećam se da sam bio kod CTA i kao pa kako bismo to izveli, ja sam uzeo gitaru u ruke i ja mislim da ona prva dva, tri rifa, znači onaj kao oni glavni motiv iz pesme, ono je lako preveden ovaj, u taj neki kao black metal, ono neko rljanje, ali sledeća dva rifa, ja mislim da su samo došli jedan za drugim, ispravit će me sad ako grešim. I bukvalno kako sam to izbacio, rekao, jebote, znaš kao, ovde baš ima materijala za rad. I mi smo se dali u to, mislim, to je na mnogi načine bilo nama bitno. Jako je bilo bitno da se izbaci nešto novo, pa makar i bila obrada, samo da ljudi znaju da bend nije odustao ni od čega, da bend postoji, da bend diše i da se i tekako ovaj, radi na nečemu, baš zbog toga zašto smo znali da album neće skoro izaći, jer kao nije stvar samo snimiti album, ima tu mnogo stvari koje dolaze posle toga. I mi smo tu pesmu snimali na 1. maj 2017. godine i sećam se da je Luka zakazao roštilj ispred Citadele. I sad tu je cijela ekipa, oni roštiljaju, a mi smo unutra i snijemo pesmu. To je bilo apsolutno suludo. Naravno, napolju su se svi ponapijali, izbila je neka tuča, lomile su se flaše, čaše, a mi kao unutra ono kao, daj, nemoj tu čajnu, jebi ga, udri kreš, jebi ga, taj neki fazor. Ovaj, i to je bilo jako zanimljivo snimanje. Ovaj, ST je tu bio ovaj, inženjer i na kraju smiksao to. To je meni na neki način i dan danas naš omiljeni miks, mislim, za sad. Ovo, jako se dobro sve čuje, nijedan instrument se ne svađa ni sa jednim, zvuk ne skače po ganglijama, jako je prijatan, jako volim taj aranžman, jedino što mi je žao jeste to što je ovaj, što mi prosto u tom trenutku bio jako preokupiran svojim debaterskim poslom, pa sam ja ovaj, pevao tu pesmu, mislim, ne, ono, ja volim kako sam joj otpevao i ja strašno volim da pevam i uopšte mi nije bio problem da ovaj glumatam nekog Frankensteina, ovaj Liama Gallaghera i John Lennona u bilo čemu, a kamoli u Centurion, aj spotu da kažem. Ali nekako Centurion je kada smo svi na okupu i kada Šovin peva, ali dobro, to je sprovedeno kako jeste. Nažalost, Glenn Freaker nije video ovaj klip koji smo snimili, ali komentarisao nam je na Twitteru i ostavio nam je komentar na pesmi, jako pohvalan, naravno
uz objašnjenje da ako previše ova dobra pesma, trebali ste Obladi i Oblada. Mislim, i Obladi i Oblada je dobra pesma, a humoristički tekst je, je to što je čini, ovaj, kako da kažem, dovoljno šašavom da, da može da se nađe na, na takmičenju koje se zove ono Old is but Gold is. Ne, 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 kako, Old is but Bad is zapravo jebot. Samo ima. Šta, zvuk? Pa dobro je, ali šta mu fali? Nije okej. Ajde, sviri, sviri, sviri. Aha. Još! Još! Ti bi se baš osladio i studio report za bubaj. Sam Jola. Ti budeš dolazio? Kao, ne znam gdje da ubodeš, dođi ovako svoj. To je već snimljeno. Na kraju da snimamo, a? Ajde, ajde, ajde. Na kraju ćemo. Ajde. A ostaje svakako tamo. Nekaj tu, da. E, da, da, da. Jer on znaš da je protiv toga nešto u fazonu. Da, da. Prozno vrklo da može. A? Tako. Čekaj, stavi, daj stavi još nešto. Neko piće još nešto. Imamo neku vodu. Kako nema pivo, a jebeš vodu, bro. Aj, aj, aj. Hoćeš ja po pivo, da te, ako hoćeš. Već kupimo pivo da bude statista, da te. Aj, aj, aj. Pivo, definitivno. Ajde po pivo. Cile, gdje što ti jebeš? Ej, ja trebam da jedem, e! Bukvalno. Bukvalno, bukvalno, to je to, to je to. Jebem ti, ću li svirati kline. Svirat ćeš ih zasebno. Ajde, kreći ka meni. Like pigs in a sty, see how this nine. Ne, ne, dođi ka meni. I'm crying. Pacuš ko moja. Airplane mode. So we've got Steve Harvey. I'm gonna sneak up behind and jam with Tom in his bottle. Oh, there, now I'm trying to pull the clutter, guys. On guard. I did, you've been with your mum, bro. Thomas, Nabo smrdi bubu, I ona je pala mrtva. Sa očinom ispala na to. Brzina, mogu. Pobijamo.
Jebem u Matija! Snimaj kako ulazimo. A upaljeno sve. Dobro, nema veze. Jebi ga. Ajde, snimaj sve do režije. Ajde, ajde. Upaljen prokat! Sve. Da, brate, ono... Ovo samo čeka na nas, brate. To, to. Šta se čeka na nas? Mi smo imali prvu svirku posle dve godine 27. maja u Elektropioniru. To je ujedno i prva svirka i sa STom i sa Savom, dakle u novoj postavi. Prva svirka posle dve godine. Mi opet izlazimo sa istih pet autorskih pesama, naravno u sveže obrade i sa tim Walrusom, ali kao, koliko god mi voleli to što smo uradili na Walrusu i koliko god se potrudili oko njega, nekako to nije to ono što naše ljude zanima. Nekako svi smo bili jako, jako, ajde da kažem, anksiozni i željni da vidimo kako će to, da li će ljudi doći, da li ljudi i dalje zanimamo. Mislim, to je da li drugi ili treći put gde postoji ta neka velika pauza, gde se ništa ne dešava na polju svirki i prosto da li su ti neki ljudi koji su nas platili sve vreme i dalje zainteresovani, da li će doći na svirki, da li ih tako nešto zanima ili ne. Međutim, ta svirka je došla, a Elektropionir je bio krcat, Elektropionir je postao naš novi domaći teren. Otprilike kao da je Danguba je stadion koji smo porušili, a sagradili smo Elektropionir. Otprilike taj neki fazon, opet fudbalski, jel? Kako se zove. Ljudi su došli, ajde što su došli svi stari, kompletno te 3-4 generacije koliko smo mi zakačili od kad postojimo, nego je bila čitava armija novih klinaca koji su znali sve autorske pesme od A do Š. Znači, to je bilo potpuno neverovatno. Sve te brige, svi smo bili jako zabrinuti, ja pogotovo, su samo nestale. To je još jedna od fenomenalnih svirki koje smo imali, svirka koja prevazilazi i one svirki iz tog nekog pređašnjeg zlatnog perioda i nešto što stvarno ne možemo nikad zaboraviti. Yeah.
do kraja te godine mi imamo još jednu svirku u Novom Sadu, to je naš prvi nastup ikada u Novom Sadu. Ista priča, mi smo se prosto pitali, kao jednostavno nismo negovali odnos sa publikom u tom gradu, ništa više od samo kačenja pesama na YouTube. Da li ćemo doći tamo i svirati nepobitno pred puno publike, jer su kvalitetni lokalni bendovi zakazali svirku, ali kao da li će biti momena dok mi budemo svirali da će oni otići na pljugu ili šta već desilo se, najsuprotnije moguće. To je bila opet još jedna fenomenalna svirka gde su ljudi opet znali sve pesme, ljudi koje mi vidimo prvi put u životu. Klub je bio krcat i najbizarnija stvar vezano za tu svirku jeste što jedna devojka u prvim redovima zna tekst pesme Centurion koju mi u tom trenutku nismo objavili, ali to nije ono kao ona kao otvara usta pa ono nabada, nego kao baš se vidi da eksplicitno zna od reči do reči. Ja stvarno ne znam kako i ne znam šta, ali eto to se desilo. Ali ima tu još par zanimljivosti. Na putu do svirke Sava je omašio voz u kome smo mi bili jer je zakasnio. I onda smo mi, jel te, nastavili dalje, morali smo da stignemo na vreme, a on je uzeo taksi i taksijem stigao do sledeće stanice i tu ušao u voz. Znači, to je bilo potpuno suludo. I sećam se da smo došli u NS i sad jebi ga, koji svi Beograđani u Novom Sadu, ono, idu, ja ne znam, trostruko brže nego ovaj prosečan čovjek iz Novog Sada, prva stvar. I krajnje se nedolično ponaša time što ne zna da ide po biciklističkoj traci. Znači, i samo čuješ ono, Beograđani je mi, znaš. Ali možda moj omiljeni moment, koliko god ta svirka bila fenomenalna, jeste susret sa jednim čovjekom. E sad, o čemu se radi? Znate svi da se u Odmazdi radi o 10 avijatičara i tako dalje. E sad, Karlo Štrbenk je jedan od tih 11 hrabrih ljudi koji su se vinuli u nebo i branili Beograd protiv daleko što brojno, što ovaj vojno-tehnološki superiornije nemačke eskadrile. I mi smo te godine na 6. april okačili po prvi put, jel, pošto su krenule ove Facebook promocije, to sve okačili smo u Odmazdu sa nekim kao sa nekim opisom šta se desilo na taj dan. I javio se Boris Štrbenk. Ja, ono, znam da Štrbenk nije pre svega često prezime, pogotovo što znam da je Karlo Štrbenk Slovenac, a vidim da je čovek iz Novog Sada. Ispostavi se da je to unuk Karla Štrbenka. Ja sam bio nemiti suza. Meni je to strašno, strašno značilo da je doprlo da bilo koga koji je imao veze sa tim herojskim podvigom. Ali ono gde ta priča postaje surrealna jeste moment gde mi šetamo tako beogradski neuviđavno biciklističkom stazom i samo se neko u taksi ovako parkira ispred nas i kaže: jeste vi Centurion? I mi kao: da, zdravo, ja sam Boris Štrbenk. Igrom slučaja, čini mi se pre dve godine, tako sam nešto čačkao mečku preko YouTube-a i zanimljivo ime benda pod nazivom Centurion. Eko, ajde da vidim, samim tim što je naša grupa, nisam čak ni znao da su tekstovi na srpskom, ali sam video kompoziciju pod nazivom Odmazda. Ha, kompozicija pod vrednim brojem 12, 12 points. I otvorio sam i u opisu te pesme je zapravo stajalo da je posvećeno vitezovima beogradskog neba koji su branili Beograd 1941. Naravno, pesmu sam poslušao i već od prvog takta sam shvatio da je to nešto što sam u svojim danima i slušao i voleo. A igrom slučaja, jedan od tih ljudi koji je branio Beograd je i moj deda Karlo Štrbenk, pa sam samim tim i bio još srećniji da postoji još neki ljudi osim nas, ovako malo starijih, koji prate i čuvaju tradiciju, zapravo uspomenu na te ljude koji su dali živote za odbranu Beograda.
i za naše bolje sutra, je tako. I uspio sam da tamo na taj, ispod tog spota, da dam komentar, u stvari da se zahvalim na svemu tome i da se predstavim da sam unuk od Karla Štrbenka, tako da mi je Đole Luković poslao zahtev za prijateljstvo preko Facebooka i od tada smo prijatelji i pratim redovno i rad Centuriona kad mogu od svog posla, s obzirom da sam taksista. No, da ne bih dužio dalje, jedan jedini put zapravo kad smo se videli je isto tako bilo nešto slučajno, jer sam čuo da postoji neki festival, da će biti tog dana festival neki heavy metal muzike u Novom Sadu u Fabrici, čini mi se. I kao po prirodi posla bi trebao da znam gde se i šta nalazi u Novom Sadu, kako su dešavanja, i ja to tako nekako iščačkam i vidim da Centurioni učestvuju. Nisam siguran da li mi je čak Đole javio, u svakom slučaju vozio sam se gradom i negde pored neke pekare tu na bulevaru vidim neku grupu momaka sa gitarama, čini mi se i neka devojka, nisam siguran više. I onako izađem i na prepod, prepoznao sam Đoleta preko, zbog face, ono preko Facebooka, slike, i na prepad skočem ispred njih i kažem: Centurioni, aha, sad sam vas uhvatio. I tu smo se i upoznali, čini mi se da sam ih odbacio do tamo, bar par njih, neki su hteli da idu peške. Ja ne znam, ono, to je jedna od najboljih priča, ono, meni makar, meni to toliko znači da ne mogu da vam opišem. Ono, kao zvala sam Ćaleta, koji me kao klinca vodio na otvaranje spomenika desetavijatičara, koji manje više usadio u mene tu neku potrebu da ispravim tu nepravdu gde je ta priča nekako zaboravljena, i osim te ulice i tog spomenika ljudi ne znaju za to. Zvao sam ga da mu kažem o čemu se radi, i to je prosto neverovatno bilo. Ništa, ta svirka je bila fenomenalna. Tomas je radio svetla na toj svirci i iskidao je, baš je ispratio, ono, znajući pesme. Stvarno je napravio spektakl. Zanimljivost je da je jedan čovjek po imenu Miloš Galović bio na toj svirci s nama, putovao s nama, bio tu sve vreme prisutan, uz reči: ja ne znam zašto ovi drugi bendovi uopšte postoje kad postoji Centurion, što sam ja negde onako zapisao neki tefter mentalni. I glavna stvar vezana za tu svirku jeste da je to zapravo Savina poslednja svirka sa bendom. Sava i ja smo se našli možda mesec dana ili tako nešto posle toga, to je bio 23. septembar, ako se dobro sećam. Ja sam prosto saopštio da je vreme da se raziđemo, jer bilo je tu nekih prosto nekog raskoraka između njega i nas. On je daleko, daleko mlađi od nas, ubedljivo najsuperiorniji svirač, ja mislim, koji svira u našem bendu, ali neke druge stvari su to bile po sredi koje su prosto dovele do toga da je najbolje i za nas i za njega da se raziđemo. Moja prva prilika da gledam Centurion je bila 2017. godine, kada su svirali u Novom Sadu. Dakle, pre toga, kada smo svi mi bili u Kruševcu i živjeli tamo, nisi imao prilike prosto da slušaš to. Mislim, Centurion. Tako da sećam se da sam se upoznao sa Đoletom tad 2017. Mislim da sam iste godine gledao Centurion sa Stefanom i Raditom u Elektropioniru. I znam da smo komentarisali da je band sjajan i muzički stvarno sjajan, kompletan, i jedino fali oblačenje i imidž, znači, tako da, to je jedina stvar koju ja zameram bandu. Dakle, dajte neke frizure malo, dajte neki drugi styling, što bi rekli. Koliko god to glupo zvučalo, verujte da vam samo to fali da budete kompletni. Yeah.
Večer tu pored mene je moj otac, zapravo direktni potomak Karla Štrbenka i jedini krivac što sam ja zapravo unuk Karla Štrbenka, moj stvoritelj Nikola Štrbenka. Ave Centurio.